Рак. Ja sam rekla, Tanja, nek ti Bogu pomoći. Izuj se, obuj svoje papučice, ajmo ponovo kroz pakao. Pre tačno 26 godina, Tatjana Jovančević, bivša misica i učesnica Velikog brata, započela je životnu borbu kakvu običan čovek ne može ni da zamisli. Pre punoletstva oteta je i držana u napuštenoj kući gde je zlostavljana puna 3 meseca pre nego što je uspela da pobegne. Nakon toga Tatjana prima još jedan udarac sudbine. Biva odbačena od oca, oterana iz sobstvenog doma i završava na ulici. Da u životu ništa nije tako loše da ne bi moglo biti gore, uverila se prerano. U 23. godini Tatjana se po prvi put suočava sa dijagnozom karcinoma koji je bio lokalizovan u kolenu. To posle toga kad su rekli da ću živjeti maksimum 2 meseca, ja sam negde u dubini duše osjećala da ću održim. U stvari, ja sam želala. Ja sam rekla, nema. Daj, ćeš da pričati, ja ću da živim. Znate, nema šanse, ma neka... I rekla sam, Oli, nemoj da plačeš. Što plačeš, bratu, sam rekla, i mami, i svima. Nemoj te plačiti, ja ću da živim sigurno. I oni su mene direktno departovali odmah iz te bolnice. U, na onkologiju, znači nema kući, nema nego odmah. Ja sam ušla, to moram da vam kažem. To je sledeći, onako, baš udar za mene. Koji ja nikad u životu neću zaboraviti i toliko se saosećam s tim ljudima i sad sam se vratila unazad 26 godina. Ta ogromna bela zgrada, tu unutra kad sam ušla niko nema kosu, onako svi vuku one, znate, infuzije, ja gledam i ja do tad nisam znala šta je, da to uopšte postoji. Znate, ja sam dete još uvek. Zbog teškog zdravstvenog stanja u kome se Tatjana nalazila, lekari su bili prinuđeni da joj amputiraju nogu kako bi pokušali da joj spasu život. Ja sam znala da će meni amputirati nogu i rekli su mi da mora da dođe do amputacije i bilo mi je predloženo na konzilijum ili ćeš, dve opcije imaš, ili ćeš da živiš, da pokušaš da živiš bez noge ili ćeš umreti sa nogom. Ja sam rekla, je li tako, tako, otišla sam, sela kući nekoliko dana, zgrabila štake kad mi je to rečeno da će mi kupiti grobnicu. Ja sam uzela štake svim silama, jer su svi više odbili da me operišu, jer je bilo rizično. I sama otišla kod doktora Slavka Tomića, to je drugi čovjek koji me život spasio. I rekla, doktore, dobar dan, ja sam Tatjana Jovančić, imam 22 godine, ja želim da živim, secite mi nogu odmah sad. On je šokiran, popio onako, molim šta bi, i on je meni prihvatio me odmah, doktor me smestio u bolnicu 11. marta, 15. marta, ja sam bukvalno peške otišao u operacijonu salu, rekla ma doktor, secite, bre, ja hoću da živim. I nema više kraja, hoću da živim, razumete me? Nema više priča, neću da slušam ni o smrti, ni o bolesti, ništa, ja hoću da živim. I idem da živim, i pucam na život da živim, i tačka, nema više priča, nema prošlosti, šta je bilo, bilo, idemo napred. Tako je bilo. Ja sam operisana, napunila sam 15. marta 96. sam operisana, ocekli su mi nogu iznad kolena, 26. marta ja punim 23 godine. Eto, i ja krećem u novi život. Uprkos tome što je ostala bez noge, Tatjana je odlučila da nastavi da kroz život korača hrabro sa protezom. Dugi niz godina bavila se modelingom za osobe sa invaliditetom, slikarstvom, pisanjem. Da je neko rekao da će se po drugi put suočiti sa istom dijagnozom, Tatjana bi mu rekla da tako nešto nije moguće. 18. avgusta čula je dobro poznate reči: operacija, rak, amputacija, ovog puta dojke. I operisali me, doktorka dolazi negde oko 4:30 u sobu, kaže, Tatjana, kako si, ja već ustala, obula protezu. Zamislite, posle operacije od 2 sata, na primjer, koliko je trajala, 3, ja ustala, popila svoju terapiju koju prije pijem i gledam, ja kažem, dobro sam, što? Što ne bi bilo dobro? Mislim, žena sve isto bez kose, ova čeka da odseku celu dojku, ova, ono, ja kažem, ja čekam da idem kući, to je bilo u oči preobraženja, mislim da je. I ona je rekla meni, ove, Tatjana, pa nemam lepe vesti za vas.
tu je bio kraj. Moj, ono, umrla sam po peki put. Ja sam rekla, nemate lepe vesti za mene. Pa negdje sam i očekivala otprilike da nemate. A pucajte na mene. Evo, tako sam rekla. Već sam ono, kao pripremljena za... I ona rekla, od tumora koje smo izvadili, dva su maligna. Pokazuje brzi test i napalo je na limfnu žlezu. Izvadili smo tri, jedna stići nalaz je stigao, da skratim priču, maligni. Metastaziralo na limfe, desno. To je to. Nakon toga ste imali još jednu operaciju. Da, i onda mi ja, doktor koji me operisao, treći. Ja sam ga zaustavila u sobi, rekla, doktore, molim vas, stanite. Ja sam negdje osjetila, čujem od pacijenata da ste vi ono vrh nad vrhovima u svemu. Ja smatram da sa mnom treba da radi stručni lekar, a ne da me prate više i ne da me, da na meni se uči bilo ko. Dosta je meni sečenja. Ako treba da se sečem, dajte mi sama da se sečem. Nemojte da me kasapite više, ja nisam kokoš. Da se sečem, deo po deo. Ja hoću da živim. Ja želim da živim. A ne da me sečete pa da me onda punite ko kokoš pa me ispečete onda pod onaj solarium, što ja kažem solarium, u stvari idem posle na zračenje. Znači, našto, šta je, sam ja najgore, sam ja sve crkve ovog sveta palila. Prolaze mnoge žene, mnogo mladi žene, mnogo mladih devojaka, mnogo. Pandemija je na onkologiji, a ne samo sad ovo, pandemija korona. I on je rekao, Tatjana, šta mogu? Ja ću vam pomoći. Ovako, čovjek se skamenio. Ja sam rekla, doktora, ću li ići? Jesam ja opet na vratima pakla, ću ja umreti? Kaka dojka, kakvi karcinomi, šta pričate vi? I on je uzao doktor moje nalaze, kaže, nije kolegijalno, lepo mi je rekao, čovjek, iskreno, nije kolegijalno da ja sada, vi ste tu drugi pacijent druge doktorke, ali ja sve što bude do mene, ja ću da uradim. Ja sam rekla, ja znam šta ću. Tatjana trenutno prolazi kroz treći ciklus hemioterapije. Pošto primi svoju dozu, vraća se u mali, neuslovni socijalni stan, sama. Sama sebi sprema obroke, nabavlja namirnice, prolazi kroz mučnine i vrtoglavice. Sama uzima terapiju. Po prvi put u životu potrebna joj je naša podrška i pomoć kako bi dobila još jednu bitku, onu najvažniju. Vama sada najteže. Prošle su operacije, su vi ste sada na hemoterapiji. Je, da. Meni su ocekli dojku, da skratim priču. Ja sam došla u sobu, doktor rekao, Tanja, najbolje što sam mogu. Ja sam uradio, idemo dalje. Molim te, budi jaka i hvala ti što si bila jaka. Hvala ti, jer da nije tvoje snage, ja sam peške otišla i one svi su mi stvarno, hvala je celo odeljenje onkologije, divni prema meni, doktor Spurnić, ma ne znam, Bog mu dao svu sreću ovog sveta. On je rekao, najbolje da te spasim i da živiš, ali moraš da se boriš, a boriš si svaka ti čast. Baš si, ali ja sam došla s operacije, meni je sve izvađena ruka, onako, ono, ja sam već uzela, izvrnula ovako nazad, skroz, on kaže, gleda me, kaže, vidi je. Ja sam rekla, doktora, nema preda, idemo dalje. Samo mi recite šta, jer ipak ste vi lekara, ali ja samo hoću da živim. Ali mi, kako mi je to strašno bilo kad su mi skinuli zavoje. Kad sam se ja pogledala u ogledalo prvi put, kad sam skinula protezu, nemam nogu, nemam dojku. Ja ovako gledam. Pa juče sam bila zdrava. Mislim, ja sam nogu prihvatila, to sam ja. Šta bi? A i ovdje imam rezi tu misli. Ja kažem, će doktori drugu da mi odsečete? I on kaže, ne, Tatjana, sad idemo i sad kreću hemioterapije. Hrabro si, sve izdržala i rana, blablabla, sve to, kaže, super si, sve, bravo, junak si, svaka ti čast. Ja sam rekla, da, junak sam, jer ja planiram tek da živim. Ja imam 48 godina, ali još je tu mnogo malo da bi ja otišla. Mnogo malo. Najveća želja ove hrabre žene je da ponovo čuje rečenicu, Tanja, ti si izlečena, zdrava, idi sada i živi. Se pitali, Tatjana, zašto baš meni? Da. Koliko puta sam u životu pitala? 100 puta, zašto? Čija grehe nosim? Gdje sam ja? Šta sam ja stigla i uradila toliko nešto? Što ja? Što? A tu se ne pitam samo ja, nego mnogi.